sneg se svuda oko istopio, samo je poput snežnog ostrva ostao ovaj prostor oko planinarskog doma na Debelom brdu, gde deca ovih dana uživaju u skijanju i sankanju. Naša ekipa je danas ovde na ovom lepom i sunčanom danu i pridružili smo se deci da uživamo zajedno sa njima. Priroda je ovde na Debelom brdu bila velikodušna. Na 1040 metara nadmorske visine nebo je besprekorno plavo, a vazduh čist. Oni koji su davne 1960. godine izgradili planinarski dom baš na ovom mestu, očigledno su dobro poznavali prostor, lociravši ga tu gde se sneg najduže zadržava. Planinarsko-smučarsko društvo Magleš gazduje ovim objektom i već 6 godina za redom organizuje školu skijanja za osnovce i srednjoškolce u vreme zimskog raspusta. Površina oba etaža planinarskog doma je oko 400 kvadratnih metara. Na spratu su 3 sobe sa 50 ležaja, a u prizemlju je trpezarija i kuhinja. Međutim, planinarskom smučarskom društvu Magleš nedostaju sredstva za renoviranje doma, pa su na njemu i u njemu vidna oštećenja. Mogu da kažem da svake godine je veliko interesovanje. Zbog specifičnih uslova kako organizujemo ovaj kamp. Sigurno deca mogu otići i u daleko poznatija turistička mesta, planinska turistička mesta. Međutim, oni koji vole ovakve uslove, boravak u jednom planinarskom domu, ovakvoj prirodi, netaknutoj prirodi, sigurno da je to što privlači i decu i roditelje. Roditelji znaju da su deca na sigurnom, a deca da će se lepo provesti. To pokazuje i broj svake godine, koliko godina organizujemo kamp, da je permanentno uvek preko 30 dece na ovim zimskim druženjima. Učinit ćemo sve upravo ove godine da dom renoviramo. Ja koristim priliku da pozovem sve ljude dobre volje, sve vlasnike privatnih i državnih preduzeća da nam pomognu. Mi ćemo se normalno svima obratiti, ali evo, samo kada bi zamenili stolariju, kada bi uradili mokri čvor, mi bi dobili daleko bolje uslove za boravak dece. Deca srećom ne razmišljaju previše o skromnom smeštaju. Hrana je dobra, a društvo još bolje. Skijanje, sankanje i grudvanje uz aktivnosti u domu čine da dani brzo lete. Od utorka. I koliko si ti već dugo skijaš, ili ti je ovo prva godina ovde? Nije, ovde mi je treća godina. Aha, i kako si naučio dobro, si zavladao? Jesam. Prvi put sam ovde, ali znam da skijamo davno, već 4 godine. Lepo se provodimo, super društvo i tako. A ovde sam naučila da skijem uz pomoć Ane Nikole. Aha. To su ti drugari ovde na skijenju? Da, stari drugari. Aha. I kako su ti oni, šta su ti oni rekli? Pa rekli su mi samo da budem sigurna u sebi i da ću uspjeti to sa ženom. Ja sam već ranije ovde skijala, ali ovde sad usavršavam. I kako si zadovoljna? Super. Ovde je stvarno mnogo lepo i staza je stvarno divna i super je ovde. Članovi planinarskog smučarskog društva Magleš pozivaju sve ljubitelje prirode da im se pridruže u upoznavanju lepota Valjevskih planina. Staza za skijanje na Debelom brdu je odlična za početnike i deca očigledno uživaju bez obzira na ne baš profesionalne uslove za skijanje. Zato treba pomoći svima onima koji žele da obnove dom na Debelom brdu.